Pčele ipak idu od cveta do cveta. A ovi beli cvetovi, koji se ovdje zovu poponac, imaju koren dubok skoro 2 metra. Oni su u situaciji da prežive mnogo toga i mnogo gore suše nego što je ova. Alo, mačak. Alo, mačak. Gde si bio do sada? I pčela ima. Evo ih u cvetovima bundeva. Vredne su, vrše svoj posao. Šta bismo mi bez pčela i na šta bi ovaj svet ličio? I šta bismo i bez bundeva, naravno. Koliko cvetova.